Osim redovnih preventivnih aktivnosti Saveta za bezbednost saobraćaja u Pirotu, grad je ove godine počeo i realizaciju dva značajna projekta sa međunarodnim institucijama. Jedan od njih je Evropska unija za Srbiju i odnosi se na rehabilitaciju lokalne putne mreže, a realizuje se preko javnog preduzeća Putevi Srbije. Imamo neke naznake koji će to biti putevi, u toku su konsultacije predstavnika grada sa predstavnicima Evropske unije, javnog preduzeća Putevi Srbije i u toku naredne godine očekujemo realizaciju tog projekta. Možemo li da kažemo otprilike koji će to putevi biti? To su putevi koji figurišu put Pirot-Barije-Čifli-Krasnica, put Vrelo-Jelovica i put Vrelo-Visočka-Ržana. Očekuje se i realizacija projekta koji finansira Svetska banka o upravljanju saobraćajem u vanrednim situacijama. Za to su odabrana dva grada u Srbiji, Čačak i Pirot. U Čačku su kao problem prepoznate poplave, u Pirotu klizišta. U narednom periodu ćemo vidjeti šta konkretno podrazumeva taj projekat i na koji način će to Svetska banka finansirati, da li će to biti radovi, da li će to biti neka informaciona oprema, komunikacija u tim situacijama. Svakako radi se na toj problematici, dakle upravljanje saobraćajem kada su u pitanju klizišta u Pirotu. Naredne godine nastavljaju se i aktivnosti Lokalnog saveta za bezbednost saobraćaja, radionice za različite uzrasne kategorije građana, ali i održavanje saobraćajne infrastrukture kroz postavljanje saobraćajno-tehničke opreme. Plan rada realizuje se u saglasnost Agencije za bezbednost saobraćaja. U saradnji sa ovom agencijom realizovan je i konkurs za nabavku ramova za traktore, a iz Pirota je za ovu pomoć konkurisalo 15 poljoprivrednika, navodi Rančić.